dan sa televizije Pink. Ne može. Zbog čega? Dobar dan. Dobar dan sa televizije. Sa televizije Pink. Što napadate? Ja napadam samo da vam pokažem evo akreditacije. Rekli ste da ne može bez akreditacije. Po izlasku Đilasu nepodobnih novinara, na čije pitanja nije hteo da odgovara, nastavio je sa konferencijom. Reci za štampu da tamo rastavlja za podobne novine, je li tako? Vidite da sam vam... To nije ni malo smešno. Ne, ne, pa morate da razgovarate li ovo konferencije za novinare. Ja sam novinar. Vi niste novinar. Jeste, jeste, ja sam novinar. Zbog toga će se ova zemlja promeniti, mladi gospodine, kad televizija na kojoj danas radite ne bude više ima nacionalnu frekvenciju i svi koji su radili to da šire mržnju, svi vi koji ste doprinali da moju decu prazudu vređaju drugi prenoseći Vučića, Vučićevića, Mitrovića i ostale smatrani odnos kriminala, svi vi ćete to u skladu sa zakonom za to da odgovarate. Hvala. Izvolite, imate još neko pitanje. Ne, ja vam to obećavam.